Idi, idi. Cijam fišekovi od Ćosića. Evo da vidimo šta se dešava u areni. Mirza Fišek sa svojim cijenom i zlosanja vlastište od Ivana Ćosića. Posle ovog fara idemo braća Kotruđe sa svojim Vikome, Nedeljom i Čeran Serdarić sa svojim Ronaldom. Je li gotovo Čeru? Jeste, ko pobjedi? Ne vidim ja odavde, ništa.